Letovanje. Tata, da li si sve kofere doneo iz sobe? Da, draga, 8 puta sam proverio. Uvek nešto zaboravimo. Ne brini, draga, mislim da smo poneli celu kuću. A mog konjića? E, on ostaje da čuva kuću, jer Maša ide sa nama. Ne idem bez konjića, vi ste svoju kuću poneli. Vidiš šta si uradio? Maksime, sine, ovaj konjić ostaje ovde. Kada stignemo na more, upoznaćeš morske konjiće. Samo nemoj plakati. Stvarno? Stvarno. Možda upoznamo i morskog psa. Mada ne verujem da bi nam se to dopalo. Tata, Maksime, tvoj konjić ne voli da se kupa. Na moru bi mu bilo dosadno. Upadaju u auto, već kasnimo. Tata, a kakvih još životinja ima na moru? Seti se svog prvog albuma sa sličicama. Galebovi, morski ježevi, ribe velike i male, delfini, kitovi, kornjače. I mi smo kornjače. Kako? I mi kao kornjače nosimo celu kuću sa sobom. Izaberite destinaciju. Pravac more. Juhu! Na željenu destinaciju stižete za 16 sati i 12 minuta. Dobro, znam prečicu. Kad si srećan, tad na more kreni ti. Kreni! Kad si srećan, tad na more kreni ti. Kad si srećan lupi tada dlan od lan. Kad si srećan lupi tada dlan od lan. Kad si srećan i kad želiš drugim sreću ti da deliš. Kad si srećan lupi tada dlan od lan. Kad si srećan i kad želiš drugim sreću ti da deliš. Kad si srećan lupi tada dlan od lan. Kad si srećan prstima pucketaj ti. Kad si srećan prstima pucketaj ti. Kad si srećan i kad želiš drugim sreću ti da deliš. Kad si srećan prstima pucketaj ti. Skrenite levo, sada skrenite desno. Skrenite levo, sada idite pravo. I smanjite brzinu dok ne uđete u krivinu. Jesmo li stigli? Nismo. Pa kada ćemo da stignemo? Maksime, tata vredno radi na tome. Ovo more baš daleko živi. Ja sam spreman. Jesmo li sada stigli? Nismo još. Slobodno spavaj. Probudit ćemo te kada stignemo. Ali noć je za spavanje. Aj, ne spava mi se. Hoću da se kupam. Požuri, tata, da brže stignemo. Bezbednije je da vozim polako. I onako uskoro stižemo. Prekoračili ste brzinu. Čuješ li te što žena priča? Mislim da sporije i ne može. Kada ćemo više da stignemo? Još samo malo. Ja sam strpljiv, samo jedva čekam da upoznam morskog konjića. Ako nije otišao na odmor. Možda je morski konjić otišao kod naše konjića. S kim ću ja sada da se igram? Igraćeš se sa Mašom, sa ježićima, delfinima, sa ribicama u plićaku. Maksime, veruj mi, divno će nam biti. Pa mi smo stigli! Mama, Maša, jasno se složili da jesmo. Je! Upoznat ćemo sve morske životinje! Jahu! Hoću u vodu! Stani, Maksime, polako. Dođi da nam pomogneš da iznesemo stvari, pa ćemo svi u vodu. Hoću u vodu! Hoću u vodu! Hoću u vodu! Hoću u vodu! Kakav divan dan! Idemo da se spremimo za kupanje.
Mačo, budi mirna. Mama kaže da svi moramo da se namažemo od sunca. Tako je. Mazanjem se štitimo od sunca, ali ne smemo da zaboravimo ni šeširić. I on nas štiti od sunca. Možda je bolje da joj stavimo šešir. Tata, nisi mi namazao kosu. Ne brini, kosa ne može da izgori. Bušan je, tata, naduvaj mi mišiće. Ja sam ih već naduvala, izvoli. Divno, hvala ti, mama. Idemo u plićak, zato što si još uvek mali. Nisam ja mali, veći sam od Maše. A znam i da plivam, naučio sam na bazenu. Maksime? Molim, tata, šta je bilo? Diri ti glava iz vode. De? E sada ću da te pogodim ovom loptom. Tata, bolje ga nauči da roni. Boris! Borise, hoćeš da se igramo? Pa tata, ja njega ništa ne razumem. A kuda idu ove ribice? Te ribice imaju kulturno-umetnički program. Siguran sam da idu na pozorišnu predstavu. Tata, šta sam ti rekao? E sad ćeš ti da vidiš. Mašo, ne diraj taj dušek, pocepat ćeš ga. Hajde mama, dođi i ti u vodu. Evo i mene. Juhu! Tata, šta je bilo? Tata, plačeš kao devojčica. Jež! To je samo mali slatki ježić. O, Maksime, izgleda da si u pravu. Tata, nešto si nam bled. Jesi li se i ti namazao kremom za sunčanje? Jesam, ali nisam kremom protiv ježa. Ali bolje da si morskog ježa sreo u plićaku nego morskog psa malo dalje. Dođi, Mašo, da se mi prvo okupamo dok ne naletimo na tog tvog morskog rođaka. Boris,